Svi mi koji se dobro sećamo 90-ih, ni danas nismo baš spokojni kada se pomenu neke stvari koje nas asocijiraju na te godine. Kao što su, na primjer, inflacija, nestašica, Vučić, LAB. Neobično je što ti pojmovi nekako uvek idu zajedno, jer evo, i skoro 30 godina kasnije opet se priča o inflaciji i nestašicama i Vučiću. Doduše, samo se priča, jer sada osim Vučića nemamo ništa drugo. Mislim, nemamo inflaciju i nestašicu. A i LAB otišla u Nemačku. Sa Ljubom iz Bicrita. Pozdrav legende. Dan nakon što je ministarka za trgovinu Tatjana Matić poručila da je tržište hrane stabilno i da je snabdevenost dobra, reporteri N1 u više prodavnica su se uverili u ono o čemu se priča već nekoliko dana. Na ime belog šećera u pakovanju od kilogram na rafovima nema. Šta bi mogao da bude uzrok nestašice? Panika koju širi državni vrh, najave poskupljenja ili nešto treće? Šta? Nestašica šećera? Brzo! Šećera i vode! Jedno 15-20 kila šećera, ne mora ni vode! Bre, uvek kad čujem ove sa N1 padne mi šećer. Samo traže nešto loše. Pa to N u N1 im jeste od nema šećera. Pazi, molite, ministarka im lepo kaže da ima šećera, a oni odmah idu da provere da li ima šećera. I posle kažu kako državni vrh širi paniku. Pa televizija širi paniku! Na šta bi ličilo da ja sad ovde počnem da kukam, da kriziram, da paranoišem što... Jel, stvarno nema šećera, ljudi? Pa neću imati za jaje sa šećerom. I jagode sa šećerom. I palačinke sa šećerom. I moj omiljeni slatkiš Nutelu sa medom i šećerom. I šlagom i od gore preko šlaga malo sa im šećera. Dajte mi bolje da čujemo šta kaže državni vrh. A pošto je u pitanju šećer, evo dajem reč najslađem od svih. Što bi rekao Gojko Sisa, šećeru. Nemamo mi problema sa količinama šećera koje imamo. Imali smo problema sa jednom firmom iz Kolubarskog okruga, sa jednim tajkunom i sa još nekim ljudima koji misle da je vreme da nekim kamatarima, koji misle da je veliko vreme da zarade ogroman novac. Ljudi, ovo je kao zaplet iz nekog filma. Jedna firma iz Kolubarskog okruga, jedan tajkun i još neki ljudi, kamatari. Pravi špijunski triler, kao da je reč o novom Bondu, koji se bori protiv tajkunskog mastermajnda, koji ima pakleni plan da pokupuje sav šećer i onda ucenjuje državu. Mislim, nije baš akcioni spektakl. Uglavnom se u filmu ide po prodavnicama, gledaju se rafovi. Pa, praktično, najveći zaplet je kad neko u redu na kasi kaže izvinite, ali mogu preko reda samo da pitam nešto? A ovaj lik mu odgovori, može, ne može. I dobro, ko sad dalje u tom filmu treba da otkrije gde se nalazi podzemni bunker tajkuna sa onim laserima gde je sakrio sav šećer? Hoćete opet vi šećeru? Bavit će se svim tim i bezbednostno-informativna agencija i naši državni organi i građani će imati više nego dovoljno šećera, brašna, soli, ulja, svega tako. Imali smo čak i za neke druge namirnice pokušaj istog tajkuna koji je nešto otkupio, misleći da može takođe da vara državu i da u teškim uslovima teške krize izbegava obaveze koje postoje. A, ovo je nastavak blokbastera Slatki tajkun, novi hit, isti tajkun koji je nešto otkupio. Ali nemojte da grešite dušu, predsjedniče. Možda tajkun nije imao zlu nameru. Nego u krizno vreme prosto svi hoće se obezbede. I sad običan čovek kupi 4-5 kila šećera, a ovaj koji ima malo više para napuni čitave magacine. I kako će sad BIA da se bavi time? Šta će, Bata Gašić, kao vi što valjaju karte za pozorište? Dobar dan, volite li pozorište? Da ide od tajkuna do tajkuna. Dobar dan, volite li slatko? Volite. A jel imate nešto slatko? Što volim ove slatke tajkune koji lako pokleknu. Uostalom, i ima smisla da se baš BIA bavi slučajem šećer, jer ipak je na jednom čelu čovek koji se bavio uvozom kafe. A gde je kafa, hoćete slađu? Ali mi se da ne znamo kakvi su rezultati te istrage. Zašto izveštaj ne izlaze? Pa, bezbednostno uprotiva agencija ili je policija u klasičnom smislu da objavljuje to. Imate rezultate? Naravno da bez rezultata ne bi radili. A vam čudno onda što nema što problem? Ja vas molim. Bezbednostno uprotiva agencija je uključena u sve probleme koje mogu da tangiraju građane Republike Srbije i mogu na bilo koji način da ugroze njihovu bezbednost i stabilnost.
Pa što se ovog tangiranja tiče, mene evo lično tangira to što je Bata Gašić na čelu BIA. Nekako mi deluje da to može da ugrozi stabilnost i bezbednost. Ali dobro, pošto kaže Bata da ima rezultata, hajde onda da čujemo kakvi su, ali ne od Bate, već od onog ko voli da ih saopštava. Ne mogu više to da pričam. Aj ti, Gojko. Hvala, Gojko. Juče sam sam obilazio da najviše verujem svima i svim svojim saradnicima, ali volim da se i sam uverim. Pa dobro, ja bih da mi je Bata Gašić saradnik voleo da se sam uverim u sve što mi kaže. Znači, predsjednik je ponovo pobegao čuvarima, ali ovoga puta ne da bi se vozikao po gradu i gledao šta gde ne valja, šta treba se popravi, nego od prodavnice do prodavnice, od samoposluge do samoposluge. Prošla je ona kampanja od vrata do vrata, sada je kampanja od rafa do rafa. O čemu sigurno svedoči veliki broj fotografija zapanjenih kupaca koji u svojoj lokalnoj radnji odjednom vide predsjednika države. Fotografije koje nemamo jer nestašica fotografija nema. Obilazio sam sve Dis, Univer, imali su sve, male radnje su imale šećera koliko hoćete, Maxi je imao šećera koliko hoćete, nije ga bilo u Rodi i nije ga bilo u Lidl, od jutra se ima šećera dosta. Nije ga bilo u Merkatoru i, kako sam čuo, nisam obišao u Amanu. Praštaj, Amane, nisam stigao. Aman, zaman, ljudi, bre! A nije još to. Ali evo još jednog dokaza da predsjednik stalno radi na sebi. Sada ne samo da zna preko 8000 toponima, već za svaki od tih toponima tačno zna u kojoj prodavnici može da se kupi šećer. Toponim, Velika Moštanica, znam, to je lako. Žuta prodavnica, kad se uđe sa desne strane, treći red, ima šećera. Dalje, Batajnica, Aman, pau, nisam stigao. Pitaću Batu. Nego, jel zna i cene? Jel zna gde je akcija? Ne samo za šećer, već i za druge namirnice. Ili još bolje, da li možda zna kako građani u tim prodavnicama sa svojim primanjima mogu sebi da priušte sve te namirnice kojih ima dovoljno? Ili će i BIA to da utvrdi? Mada, deluje da na to pitanje čak ni BIA nema odgovor.